Oko 270 maturanata ove godine završava srednje škole u opštini Stara Pazova, a za nekoliko dana nastava će biti privedena kraju, te će poslednji školski dan iskoristiti za proslavu. Bićemo tu na trgu malo proslaviti to što završili i tako. Kako? Pa ne znam, vidjet ćemo još. Verovatno će biti alkohola, to je neizbežno. I ono, trubači, normalno, to je isto kao neki običaj. I tako, verovatno će biti neka žurkica. Obično se organizuje u dvorištu škole, na stepenicama, tu ištampamo neke majice za naš razred i bude naravno slavlja, pića, bude alkohola, mislim, ne može bez toga da prođe. S ciljem da bezbedno proslave završetak srednjoškolskog obrazovanja za maturante i sve tri srednje škole, organizovano je predavanje u sali Bele zgrade koje su održali policajci i policijske stanice u Staroj Pazovi. Proveravali smo kakva su iskustva kada je u pitanju ova tema u tehničkoj školi u Staroj Pazovi. Bude nekih, tako da kažem, pojedinačnih ekscesa. Ti učenici, oni ne konzumiraju alkohol, recimo, tako da kažem, često. I onda se desi da neko konzumira ko vrlo retko to koristi i tu dođe neke nepredviđene situacije, ali mi smo već na to navikli, pa i oni. Tako da, u principu, znamo to da rešavamo u hodu. Policija će u dane završetka školske godine pojačano kontrolisati javni red i mir i bezbednost saobraćaja u blizini školskih dvorišta, na ulicama, trgovima i u blizini objekata u kojima se planira maturanska proslava.